U prethodnoj epizodi gledali smo takmičare u nešto drugačijem svetlu. Na osnovu utisaka sa audicija, koučevi su izrazili želju da neki od njih bolje upoznaju, te je svaki takmičar imao svojih 5 minuta nasamo sa Natašom, Darkom ili Reljom. Nakon što su čuli ukratko njihove životne priče, želje i snove, koučevi su sebi otežali odluku kojih to 12 talentovanih ljudi završava takmičenje, a ko i dalje ima šansu da se bori za IDJ Coin. Dobroveče i dobrodošli u dugo iščekivanu workshop epizodu u okviru IDJ showa najviralnijeg muzičkog takmičenja. Danas ćete imati prilike da vidite 24 izuzetna kandidata. Dobroveče, ljudi. Osećam da ima i treme i uzbuđenja, ali vas u potpunosti razumem. Danas ćete zakoračiti u muzički studio, gde će koučevi proceniti vaše vokalne sposobnosti. Bićete podeljeni u tri grupe, a svaka grupa će biti sa po jednim koučem. I uputit ćete se u najpoznatije muzičke studije gde su stvoreni veliki hitovi. Cilj ovog workshopa je da Darko, Nataša i Relja istraže vaš raspon vokala, vašu sposobnost nalaženja u studijskoj atmosferi i okruženju i da pokušaju da otkriju muzički stil koji vama najviše leži. Ova radionica je presudna za otključavanje vašeg pravog potencijala i imaće važnu ulogu u daljoj fazi takmičenja. Važno je da shvatite ozbiljnost zadatka, ali i verujem da ćete se lepo zabaviti jer imate privilegiju da radite sa najvećim imenima sa naše muzičke scene, a to su naši koučevi. Imajte na umu da je IDJ Show jedino muzičko takmičenje, gde ukoliko se plasirate u finalnih 12, dobijete i pesmu i spot. Šta da vam kažem, ljudi, srećno. Izvolite sada ka muzičkim studijima. I ovoga puta vlada euforija među takmičarima, budući da još uvek ne znaju sa kim od IDJ koučeva će imati priliku da rade u današnjoj radionici. Naša najmlađa učesnica? Ja jesam. Ja mislim da jesam. Kako si, jesi malo pod tremom? Pa malo. Dobro, to je u redu. Bolje nego prošli put. Jel da? Jes. Pa dobro, znači danas nam služi dan manje više da se upoznamo sa svima vama, ali sa neke druge strane kako zvučite u studiju. Neki su se sretali sa radom u studiju, neki nisu, ti verujem da nisi. Sve je okej, okay, znači uđeš tamo, mi ćemo da te, ono, pevaj pa polako. Ti da uđe. Sad ćemo te odredati. Sad ćemo sve. Samo lako. Sad ćete sprovete naš meta. Samo i namestite, ne znam ništa. Evo sad ću ja ti pokažem, znači slušalice. Čujem sebe. E to, čućeš i nas. Tamo kad uključimo neki talkback. Ovaj, to je to. Okay, upoznaš se sa studijom polako, sve okej. Volim ovo stanje, hvatam ubrzanje, zmajevi u glavi, nula pokajanje, dečko, prste su mi oči, dečko. Dobro boje ima, brate. Boriže me sve to, što mi radiš sad, ti nisi s ovog sveta, moj si tanji grad, moj geto, moje drogi rano leto. Ogromna mi je želja da uđem u finalnih 12 i zato sam i došla ovde da idem do kraja pa vidjet ćemo kako bude. Oko mene tama, kakav je osjećaj? Ekstra. A? Jel ti dobro? Ekstra mi je. Super zvučiš. Hvala. Sve će opustila. Da, super, sve super. Samo si super. Da nastavim. Hoćemo cepamo još? Ajde da probamo ovu Anđelinu. Ajde. Samo sam teo da ti kažem super. Kako? Cepa, super je, cepa ga preko straha, baš je dobro. Ma odlično.
Odlično. A baš se uplašila, baš je dobro. Neko gleda mesec, neko zemlji ostaje, dok ti čvrsto stojiš, meni zvezde smeju se. Odlično je. Odlično, baš milo je, bre. Ludilo. Znaj da čekam te ja na mestu gde puko je svet. Još stojim, čekam te ja. Ima nešto, ima. Ludilo. Neću da prekinem let, prekinem let. Pa imala sam veliku tremu jer nisam znala šta me čeka. Bojala sam se da neki falš ne bude. Kako je kad se ne plašiš? Kako pevaš kad se ne plašiš, kad je ovako kad se plašiš? Super si. Hvala. Ludilo. Ludilo. Znači prvi put si sad bila u gluvoj sobi. Da, prvi put. Ludilo. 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 Jesi zadovoljna? Jel nije strašno? Nije. Imaš tako neku boju, ono, svi smo zanemeli u nekom trenutku, neki utisak koji si ti ostavila i sa tom svojom pojavom koja je nekako ne može da se ne zapamti i sa tim glasom koji isto ne može se ne zapamti i kao uđeš prvi put u studio sa toliko straha i to je bilo baš dobro. Prije ovoga nisam čula neke pohvale, nisam ni očekivala to da će mi reći da imam specifičnu boju glasa, ali baš me to iznenadilo i bilo mi je baš drago. Da uvek bit ćeš tu, da li ona zna, moje zlato, da li ona zna to. Da uvek bit ćeš tu, da li ona zna, moje zlato, da li ona zna to. Da li ona zna to, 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 to. Da li ona zna to, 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 to. Da li ona zna to. Bravo, bre! Bravo! Sve si nas kupila. E, vidi, Ivke je baš slab na aplauzima, ne daje ih često, tako da zavidim ti što si dobila aplauz od Ivke. Osjećala sam se predivno, baš mi bilo drago što sam tako uticala, što im se svidjelo, tako da baš mi bilo lepo. Bila si super. Ja su tu puno zadržavao, želim da nam ostane ovaj fenomenalan utisak koji si ostavila i skoro sam sigurna da ćemo se vidjeti još. Hvala. Piči i budi opušten. Aj, čao. Hvala. Super si bio. Čao. Super si bio. Posjećaj mi je bio super, baš sam skontala je to definitivno i baš mi je bilo lijepo. Nekako super sam se sašla, skroz. Ludilo je. Odlično je. I dobro dete, top. Brate, ja sam očekivao kad uđe u studiju da ćemo morati da radimo jednu celu sesiju opuštanja nje. Međutim, ušlo ono... Ako se uživi skroz onako u muzici. Ćao, zdravo, izvoli. Kako si? Evo, divno. Kakva si nam danas? Evo... Jeste se vi upoznali? Pa evo, sad znači. Da, ja u stvari nisam ni skontala da se nisam sa svima upoznala i jako mi je sada žao i bez veze zbog toga, ali sada znam za ubuduće da se kontroliše. Da ti kažem. Znači, ovdje smo malo i da izlazimo iz svojih sigurnih zona i i nema veze i ako ti je neprijatno i ako nešto ne znaš, samo malo da, Aladić divno svira klavir i možemo malo da očistimo od ovih svih aranžmana koje nam donosite, samo malo baš tebe da čujem. Razumem ja i mogu, samo mi sad ništa baš ne pada na pamet. Šta god ti padne na pamet, a da znaš strofu i refren bilo koje pesme, hoćeš da se baviš muzikom, znači... Natačni savjeti mi se čine zapravo vrlo korisnim i... Dosta toga mi je rekla, u stvari što ja već i znam i na čemu ja i radim, tako da drago mi je da smo ostvarili tu neku vrstu odnosa. U očima... Čekaj, stani. Nije dobro počelo. Ajde, daj jasniju intonaciju. U očima... Strah i predaja... Prelepo. Jer posle nas ovde ne ostaje nikom ništa osim sećanja. I ne brini se ja, pravit ću se da mi ne trebaš.
Za izlazak iz comfort zone me nije strah, ja volim nove stvari i žela bi u svačemu da se isprobam, tako da uvek sam otvorena za to. Ako je ovo ljubav, hoću da budem sama, u ne, u na-na. Kida me svetlost dana, u venama bezbroj grama, tebe, drama. Dobro, čekaj, znači, ajde ovako, idemo od početka. Ako je ovo ljubav, ako je ovo ljubav, hoću da budem sama. I ne, u ne-ne, u na-na, znači, ne, uđi, ajde. Verovatno je do umora. Ne razmišljaš to. Samo emotivno razmišljaš. Kida me. Aha. Zagrizi ga. Dobro, može. Nemoš da kažeš. A ne, kida me svetlost da. Nema kida me. Ne može da te kida, nego kida. Slažem se. Razumeš? Samo uđi malo više u tekst. Znam da umor nije nikada opravdanje, ni zašto u ovom poslu, ali jednostavno mislim da se sad još navikavam i... To će sve doći na svoje vremeno. Magnum bih preživjela, ali neću ove usne tvoje. Znači, ne, Magnum bih preživjela, ne možeš da Magnum bih preživjela. Ali nešto moram da Magnum je to, ne pričam ti o tome, pričam ti da Magnum bih preživjela. Da, malo Magnum bih preživjela, ali neću ovo srce tvoje čoveče. Što ja i razmišljam o originalu i onda se ja setim tako kako da. Sad ovo odlično je razmišljaj, Edita to peva maestralno. Da. Nataša mi je predlagala neke pesme koje mislim da nisu baš moj fazon, ali u suštini to je bila neka suština da se mi oprobamo, ali ja mislim da je na kraju dobro ispalo i da smo napravili dobar sklop pesama gde bi se otprilike videlo u čemu sam ja najbolje. Treba ti malo više osjećaja. Znači da razmišljaš o onom što pevaš. Osjećaja, pa zapravo mislim da uvek iznesem osjećajno. Možda se ne čuje sada, ali kao kod mene to prednjači ta emocija inače. Dobro. Ali ja to treba da osetim. Dobro. Osećam da imam podršku od Nataše i dosta mi je pomogla i dala mi je puno korisnih savjeta i dosta sam joj zahvalna na tome i nadam se da ćemo nastaviti saradnju i da ću moći prosto sa njom da se još više otvorim. Mogu ja da započnem? Može. Ajde. Moje srce misterija prava, drama radi me još svakog dana. Aura je moja tako hladna, Atlantida. Nikad nije dovoljno što imam, dodir tvoj me uvija ko svila. Aura je moja tako hladna, Atlantida. Bolje mi je. Mislim, to je čak zanimljivo i autorski. Ja sam prvi put ovako vrstu posla radio sa Natašom. Opasna je, mislim da stvarno, majke mi, ti kažem aktuverski, si uradila strašan posao danas. Zato što svi imam pristup stvarno iskreno i pričati stvari koje bi ti rekla da nema ništa da nikog nije tu. Jeste, isto. Tako da u tom smislu, samo da kroz ovo sve naučiš, da ćeš onda vidiš dok će ti odvede. Na tu sam dobro. Ali imaš sigurno ono što treba za ovo. Da. Slušaj šta ti pričamo i nemoj da budeš u tom vrsti bunta, ali ja ovo, ali ja ono, znači, Ja sam te zaštitila prvi put. Znači, s razloga sam te zaštitila, razumeš? Ali moraš malo više da slušaš. Neposlušna si. Ja volim neposlušne. Da. Ja sam isto neposlušna. Ali da slušaš kada nešto ima smisla. Dobro. Razumeš? Znači, ako ti kažem, probaj da osjetiš, probaj flah, probaj... Možda sam previše razmišljam. Znači, nemoj se svađati sa mnom. Nego pokušaj da... Možda sam previše razmišljam kao gde ja sam i to, jer inače ja mogu sve da otpevam i vežbala sam i za svirke i za sve vrste žanrova i onda to pokušavam nam objasniti. Sad mi kažeš sve vrste žanrova sam vežbala i ja tebi kažem daj mi neku bilo koju pa pesmu, ti kažeš pa ne, razumeš, znači oslobodi se. Pa dobro, mogli smo. Oslobodi se. Ja možda malo ovako, ja tako pričam. Ja ne, mislim, to je... Ne, to je moj, razumeš. Razumeš, i stalo mi je. Razumem. Stvarno mi je stalo, da mi nije stalo, ja bih ti rekla fantastična si. Pa što se tiče Veta, ne mogu reći da se osjećam privilegovano. Drago mi je mnogo zbog toga, ali kao da li sad ja osjećam da
drugi me gledaju drugačije ili nešto, ne, nisam u tom fazonu, ali svakako da mi je drago i danas sam se konačno upoznala malo bolje sa Natašom i to mi je baš drago. Čuo sam da imaš neku pesmu sa burekom nešto. Da, da. I da voliš burek. Sa mesom? I da pisao si pesmu za, za mesom, da voliš da. Burek. Sa mesom voliš, tako? Da, ne sa sirom. Da. Kako ti je došla inspiracija za burek da radiš pesmu? Kad si u klubove ili malo na neki party i ti piješ malo, možda ti... I onda ako ćeš burek. Da, to je to. Si malo gladan i možeš da jedeš malo burek. Pa i tako je, svi kad se malo napije i na kraj završava je na burek. Tako je. Pa ti si napravio genijalnu temu u stvari. Mislim da je najbolji burek u Srbiji i Bosni. Idemo na burek. Ajmo, ajdi DJ. A dobar me tekstu, odličan. Ajde DJ. Malo Afrika vibe, jek, dva, tri. Taj vreli masni burek i uz njega jogurt jedan. Ručkao bi svaki dan, bez njega sam bolestan. Taj vreli masni burek i uz njega jogurt jedan. Ručkao bi svaki dan, bez njega sam bolestan. Bio sam na neki pati i džuskao kao uvek. Iz domaka čujem samo dosta pivo, daj burek. Bio sam na neki pati, snimala ma jedna cupija. Ja mislio sam samo, gde burek moš se kupi. Malo Balkan, malo Afrika, malo Balkan, malo Afrika, malo Balkan, malo ceo svet. Ej. Ja mislim ja imam puno energija i sometimes I cannot control it. Bravo, majstor. Bravo. Imaš bit, čovječe, u glavi, u srcu ti je bit. Imaš ideju za tekstove, si očigledno car da pišeš. Ja volim burek, ja volim da jedem burek i to je bilo samo, ja hoćem da radim nešto smešno, interesantno, nešto novo, ja novi stil i zato ja napravim ove pesme. Taj vreli masni burek i uz njega jogurt jedan, ručkao bi svaki dan, bez njega sam bolestan. Taj vreli masni burek i uz njega jogurt jedan, ručkao bi svaki dan, bez njega sam bolestan. Bio sam na neki pati. Dako, igraj i žurka na ovaj pesmu, za mene to je bio jedan veliki čast. Da, ja samo gledao i ja sam bio kao, oh my god, to nije kao kaže, realno. Sigurno ima u Angoli neku verziju od burek? Imam, Slično nešto, sigurno ima nešto. Ima nešto slično, da, nešto slično, ali... Kako se zove? Zašto te pitam da napravim ja afričku varijantu? Mafuta. Mafuta. Mikate Mafuta. Hit. Još jedan. Mikate Mafuta. Yeah, this is African, yeah? Yeah, really. Mikate Mafuta. Mafuta. Mikate Mafuta. Mikate Mafuta. Vidiš, odmah smo verziju napravili. Da. Idemo u Angolu. Mikate Mafuta. Mikate Mafuta. Mekate Mafuta, Mafuta, na na. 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 Super. Zdravo. Ćao. Zdravo. Ćao, kako si? Ovo su moji producenti. Drago mi je. Negde sam osjećala da ću biti kod njega danas i baš sam se prijatno iznenadila, bukvalno puno mi je srce. Svaki sat, svaki sprat ja sam brojala, noćima ispred tvojih vrata plakala. I kad ljubav u tebi ne osjećam, ne dam ja na tebe moja.
osjećam. Nisi lep, nisi dobar, nisi čaroban. Moj si lom, moj si slom, moj si brodolom. Ja u tebi sve sam našla. Moj si, moj savršen greh. Neću, ne želim da stanem. Ja bi da zagrlim te, a ti bi da odeš odavde. Želela sam jako da pevam Elek, jer negde jako emotivna pesma. I negde sam osjećala tu energiju danas, tako da mi je baš drago što sam i nju otpevala. Ovo je top! Ovo je top! Brati slušalice, da, baš si pustila glas, ovo je baš leži. Mnogo mi je bilo zanimljivo ceo taj studijski proces, jer stvarno nisam imala priliku da se susrećem ranije, tako da mi je sve bilo prezanimljivo. Ja u tebi sve sam našla, jako moj si, moj savršen greh, neću, ne želim da stanem. Kada smo snimili tu pesmu u gluvoj sobi, ja sam se oduševila, bukvalno onako leptirići u stomaku su bili, jer stvarno čujete svoj glas i kao vi ste tu nešto probali, baš mi je bilo zanimljivo, iskreno. Ja nastupaš? Ne nastupam. A zvuči kao da nastupa jednom nedeljno. Pevam kući, pevam kući. Da, zvučiš kao da nastupaš jednom nedeljno i da imaš kao... Imaš dobre komšije. Da. Svakako, ako si provela nula dana u studiju... Ovo je ludilo. Ovo je top. Jest. Ovo je top. Celog negde života maštam o tom spotu, o toj pesmi, o početku neke muzičke karijere. Zaista to traje ono od malih nogu. Volila bih baš da imam plesačku pesmu i, na primer, da iskoristim i orijentalni zvuk, i afro zvuk, i rap, i sve to da bude onako neki miks. Ja sam najprijatniji iznenađen, s obzirom da nemaš iskustva kako zvučiš. Generalno bolje zvuči brate kad uđu u gluvu sobu nego ovde. Da, ljudi se obično izgube kad uđu. Ti si ušla ono kao da imaš baš iskustva i to je dobro. Da, okej, na dobrom smo putu svakako. Ja sam spremna zaista da radim, da se pronađem i da napredujem. Mislim da će biti prilike da vam pokažem i još neke stvari, pa i neku bržu pesmu, i uz ples, i uz ceo taj performans. Volala bih, naravno, što god da bude, ja sam jako zadovoljna i srećna i negde ispunjena i ovo je bio jako dobar dan sve u svemu. Šta još treba da se desi, kao lude zveri pokidane svesti, ti jako da na isto smoj adresi, a kad zvane jutro, a. Sjedi kad si tu, ne idi noćas jer nisam baš pri snu. Malo je mjesta, ali ipak ostani, vjeruj mi. Kaljopi mi je, baš ono, Kaljopi je peva čoveča Kida i zato sam odabrala njenu pesmu. Bato, sve su mi moje uzeli. Ovo je bilo prelepo. Hvala. Prelepo. Dobro je baš tvoj teren. Da. Nema veze, mislim, strava. Ne moraš biti ni toliko tačna. Koliko? To mi je meni bitno da budem uvek tačna. E, ja sam tu da te zaprljam. Izvinite. Ja sam tu da te zaprljam. Rekla mi je da voli da isprljam moj vokal zato što ona već peva godinama i zna da kad si ti na sceni, na nastup, ne možeš da budeš uvek točna, moraš da imaš interpretaciju više. I to mi je bilo baš dobar komentar. Ti pevaš kao najtačnije školovano, ispravnije na svetu, razumeš li? A mislim da je naš... Tačno kako mi dođe, vidim koji mi je zadatak, ali stvarno. A to je da je greška u redu. Perfekcionista sam i
to je baš veliki problem u mom životu. Znači, bukvalno imam utisak kao da su ti ovako sa štapom stajali iznad i profesorica kada kaže, ovo ne valja. A jeste, tako i bilo. Ovo ne valja, kažnjena si. Pa je, tako i bilo. Nećemo te kažnjena, mi ćemo ti dajemo bombonice. Znači, za greškice... Pa dobro, za greško dobiješ bombon. Terali su me da budem disciplinovana. Izvinite. Nije to baš uspuno. Kristalna si mi. Naš staklena si mi. Aha, bukvalno. Je, super, super si rekao. Super. A? Baš to, baš ovo, to. Aj, sam ja dobra. Ka? Sam ja dobra. A kako sam rekao? Ne, ali ne, bukvalno, ne, jer ja radim samo po osjećaju. Znači, bukvalno, ali znaš šta mi je falilo? Da se naježim, a od toga me je delilo da mi daš ljubav. Ljubav. Za mene ljubav je muzika, moj pas i moja familija. I moj prijatelj, naravno. Neko luda, ne znam kuda, ljubavi se nove bojim, a dane žive rane, više ne brojim. Aj, čekaj, nemoj nemoj kroz ne, više ne bro, znači daj sebe, ne. I da otvoriš malo, nemoj da otvori, nemoj kroz, da ga teraš kroz nos i na grlo, nego... Više... Ajmo da... Okej, sad ćeš ti malo dođe pred refren. Ne znam. Pa ona glumi, tako peva, ima jednu energiju. Ja sam uvek, kad pevam, ja stojim. I se ne pomerim. I kad gledam, ja probam nešto da igram, a to kad mene ne ide i liči smešno. Znaš, bukvalno, daj krvi. Tako. Daj mi krv svoju. Kad ti ideš na neki ispit, recimo, solo pevanje, pevaš opera, ti ako zbrljaš, ako nisi u intonaciji, onda ćeš čoveče, ćao, padaš. Stoji ti puno toga što misliš da ti ne stoji. Jesi obukla ikad kratku suknju? Jesam. Nosiš miniće? Jes. A jel više voliš dugačko? Ne. Šta više voliš? Pantalone. Pantalone. Yes. Tu si najsigurnija. Yes. Ali ja sam sigurna ti miniće odlično stoji. Jel yes. Razumeš? Ja mislim da mi stoji vulgarno. I... E, to nije istina. To nije istina. Ja ću da ti stavljam miniće se. Snimaš pesme dosta? Da, snimam svoje pjesme, pišem, komponujem, nekako... Mislim, težim ka tome da postanem nekako celokupni artist. Sad trenutno studiram muzičku produkciju i hoću baš to da napredim na neki nivo gdje mogu sve sama da radim. Dobar, ajde, ustani. Ja idem pa napravim pesmu pa dođem. Danas želim da se predstavim MyDJ Coachu prvenstveno kao autor. I možda da pokažem neke elemente svog rada koje nisam do sad toliko pokazala i da malo približim svoje sebe kao osobu. Tijelo kaže dosta je, ni glas mi čak ne ostaje. Ponos ti je traži, a ti samo slaži da i dalje voliš me. Možemo modulacija. Ali kada lažeš vidim šta ti oči govore? Čekaj, ajmo ovo povišati. Aj, boj, daj. Ovo ga spensa? Da. Boj. Ajde, vidimo ovo. Zeleno staje, ponos ti je draži, a ti samo slaži, da i dalje voliš me. Kada lažeš, vidim šta ti oči govore. S obzirom da je Darko povisio tonalitet i uhvatila sam u momentu i dobila sam pohvalu za više tonove. Nekako mi je to bilo mnogo drago zato što sam se toga mnogo plašila kad sam tek krenula da pjevam i da testiram svoje vokalne sposobnosti. Samo piješ da zaboraviš na mene, kako ne vidiš da nisam ja za tebe. Po klubovima hodaš, tražiš mi zamjene, sipaj kode i na misli se zamakle. A je, ona je spremna. Vlezem u filmu, gledaj, kao... A je, a. Znači
se plamen. Uvijek ista priča, vrlo dobro znam te i znam da opet lažeš. Ja nemam šta da kažem, izgubila sam pamet. U tvojim rukama se ista pila. To je jedna moja autorska pjesma koja je poprilično najdovršenija koju trenutno imam. I mislim da dobro pokazuje neki mene, neku stranu mene i neki period mog života koji je mene tad bio relevantan, mislim, u odnosu na tekst i to. A i pjevački onako je zanimljiva. Devojka je, pazi, ovo je muzičar vrhunski. Sva atitud. Da. Vleze sva atitud. Ne ova, znaš, nešto fake. Da. Nema ništa fake, znači, fuller. Znači sve polesno i polesno stano. Bravo. Oduševila. Hvala, ti si muzičar kompletan. Mnogo mi znači što su mi pohvalili tekstove i glas. Mislim da su prepoznali to nešto što, tu neku moju poruku i baš mi je bilo drago. Ona ima energiju. Ima energiju neku svoju, pogotovo je vidim kao autora dobro. Znači, mislim da može i da piše za drugi. Kompletan kantautor. Ja. Si ti radio uopšte nekad u studiju, jesi imao priliku? Jesam, imao sam prilike, nažalost, pošto sam se okrenuo ka tim uživo svirkama, javnim svirkama. Bilo je neko razmišljanje meni da li krenem sad da pravim pesme ili da mamim osmehe na tuđim licima i to mi bi više bilo ovako nekako ka srcu, tako da sam išao na te uživo svirke, studijski sam radio. Aha, misliš da, kad kažeš mamiš osmehe na tuđim licima, to je kao pevanje uživo? Gostima, da. Publika mi je na prvom mjestu, njihovi osmesi su mi također na prvom mjestu, to je nešto što mene generalno ispunjava, to je nešto što već dugo godina radim i čime sam jednostavno ponosan. Ja mogu da sam srećan i da živim sam, ali od te slike ostao je samo ram. Ja mogu sve da lažem, da sam sasvim obično, ali kad lažem ja to činim odlično. Ćutaću zbog koga prije, ćutaću da loše mi je. Hladne noći lediš čaše, hladno srce se jače i jače. Ćutaću još ove noći, onda više neću moći. Da se krijem i da slutim, da si razlog zašto ćutim. Laj, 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 laj. Generalno ja sam radio već u studiju, snimao sam neke kavere, neke sitne pesmice, tako da mi nije prvi put, ali snašao sam se, mislim, zadovoljavajuće. Sviđa mi se da si svestan to da mamiš osmehe, čujem to u glasu, reagujem na to, pali mi emocije malo. Ja se iskreno ne slažem da nije bilo emotivno, meni baš bilo emotivno. Mislim, opet je cover, znaš, ono, kapiraš nego svoju pesmu mnogo. E, jasno, jasno. Mnogo na nekom višem nivou izneti nego cover. Kritike prihvatam kako? Koji komplimente, mislim, jednostavno uvažavam ih. Na kraju sam donosim odluku da li su te kritike tačne ili ne, ali kad mi neko iskusan kaže koji je u ovom poslu jako dugo, naravno da ih prihvatim k srcu i da ih uvažavam i da radim na njima. Samo se nađi njoj, čuva je prijatelju moj. Kako zanimljivu boju imaju. Kad stignu me sve potrebe i kad mene bude, ne brini ti za to. Al' ako prvi padnem ja, ma neka me svi isprate, sve smo na usnama. Ako se rodim ponovo, Bog zna, neće ulica biti moj dom. Sad je prekasno za to, mnogo duša je na srcu mom. Niko ne zažali kad odu sinovi tame. Moja pesma bi bila
jako emotivna iz srca i sigurno bi se ticala mog života, jer mnogo toga ima u meni što se tiče mog života, što bih rekao i kroz pesmu, što bi na papir stavio. Tako da sigurno emotivna pop balada koju jedva čekam da uradim. Meni kao zasmeta, bukvalno čujem, na momente čujem prelepu farbu i onda samo čujem čoveka koji je kao u svirkama ono jednom nedeljno, baš čujem to, naš, ono, da pazi na neke stvari, kako će da ih otpeva i to mi užasno zasmeta. A ovaj prvi deo kad je bio mi oduvo i onda mi se negde posle izgubio. S tvoju boju ne bi ulazio ovako u mračan neke stvari. Mislim da koliko god si možda vežbo, da ova pesma nije nešto što ja mislim da ti leži. Ali boja glasa je ludačka. Boja glasa je... I ovi detalje koje imaš, i kažem, mislim da ih imaš dosta. Previše se nekada. Sposoban si za dosta stvari. Ali svaka čast, zražen. Svaka čast, brate. Lepa kuke, on izdan kuka, sluša kuke, on skupovan. Sve u isto vreme, rebro me u svitanje. Zvijete mi u zenite, da ne vem opet sve mira. Prve budi, pročitaj koordinate, pročitaj koordinate. Voleli bismo da odemo kod Relje Popovića. Pa do sada, smo što kao Relja. Okej, okay, pa Relja. Zato što mislimo da žanrovski odgovaramo njegovom timu. Ne. Imaš pogrešan stav iza ljuba. Imam, kažeš imam pogrešan stav iza ljuba. Imam pogrešan stav iza ljuba. Ajmo u studio. Ajmo, da. Da. Nastupamo s pesmama koje su i podjednako negde i na engleskom i na srpskom. Kao sve nam je to. Mi gledamo da napravimo fuziju svega toga, da na svetski da bude sve. Jel se tebi, dok si bila u pesmi, jesi shvatila da te ne razumemo tekstovno? To je cool. Da, okej. Okay. Zato što mi to delovalo kao da kriješ reči od nas, okej? Okay? Kao to je njen reč fazo. Se bukvalno krio. Zato što sam te razumio ukupno 10 reči, što je meni malo, jer mi se dopao vibe. Pogodilo me je, ne mogu da kažem. A s jedne strane, šta me zapravo pogodilo? Što mnogo polažem na tu emotivnost i emocionalnost, ne znam šta je pravilnije termin, ali kada se desi da me neko ne shvati na toj osnovi, ja onda, naravno, preispitujem sebe kao što to nije bilo kao u redu sa mnom, da ja nisam pružila taj moment. I gnjavi, pa ćemo ja osjećam da vidimo... malo otpor ovde, što je u redu. Što? Ne, osjećam u smislu da... Ne, osjećam da nisi... znači, sve što ovde pričam iz iskustva i pričam da bih... Zato što sam na vašoj strani. Znači, kada smo birali, ja sam rekla, devojke su mi super, znači odmah da to rešimo. Malo mi se kriješ stalno u tom vajbu koji forsiraš, ali samo bih voljela malo tebe izvorno da čujem. Znaš, ono, bukvalno, ne znam ti... Da, evo, koji prijedlog, nešto, ne znam. Ne, ja tebi kažem da ti nama daš prijedlog, mi smo tu u vašoj, da budemo vama servis. Ajde, samo može da, šta bi mogla da... Bukvalno. Ja ne znam što sam ja sad ovako zablokirala. Ajde, odblokiraj. Ok, zablokirali smo pri izboru pesme zato što smo pokušali da nađemo odgovarajuću pesmu koja će se razlikovati od tog žanra u kojem smo se predstavili u našoj autorskoj stvari zato što su dosta slični vibe-ovi. Ne bi pokušala da shvatiš, ali agresivna si u izvedbi i u pokretu i u to, ali moraš biti onda, imati backup za to. Znači, ne da se kriješ iza riu, naš, nego da ako gazimo, ajde da gazimo sve. Znači, za takav stav moramo imati perfektnu interpretaciju. Lakše je nekad da se sakriješ i da se razumeš. Ne kažem ti da to jesi, samo kažem da možeš biti istinitije. Ne. Znači, nemoj mi govoriti, stavljati usta reči koje nisam rekla. Nemoj to reći. Znači, ja sam na tvojoj strani, ponavljam. I ako smo za gaženje, ajde da gazimo do kraja i ajde da kada pevaš, hoću se naježim. Šta sam rekla?
Sam rekla nešto strašno? Mislim, ja sam stvarno bila fina. Ja ne mogu setim šta sam rekla. U redu je da budeš emotivna, u redu je da budeš nežna. Znači, ne, to nije tvoja slabost. Razumeš? Mm. Znači, to što izgledaš agresivno... Ne znači da sam all the time ta... Ko je? Da, znači, u redu je da pokažeš svoju slabost. Jel me razumeš? Sve je u redu. Znači, budi to što jesi. Pokušaj da se konektuješ skroz sa muzikom. Jasno ti piše, evo ga. Da više nisam tvoj. Evo ga. Bio si čist gre. Bravo, bre, bravo. Što to razli? Mi prilazi bliže. Evo, sad sam se naježila, tebe mi se naježilo. Sad ide rida. Daj mi malo podrške. Ti ima ona. Bravo, bre. Nije ti čudno što se sa drugom budiš sad u toj sobi. Tako bez je. Nas. Da. Navik je čudo da ljubim dok ja ludim glubom, gorim bez nas. Ne sam, a sad ja sam bio. Evo muzike, ljudi. Da se ustanim, ne mir u glavi i sve tako više. Ja ne bila sir, pa jem si u glavi. Budi što jesi. Lepo, super. Ja. Čekaj, stvarno sam se, jesam toliko izmeštena iz mozga kao da sam se mi stvarno kao srdačno... Podrška, podrška. Ju, teško meni. A, mislim, tako svakako da. Bili su vrlo srdačni, fini i lepo su nas i dočekali i ispratili, ali ja ne mogu da setim tog momenta. Možda smo samo previše umorni. Je li tebi bravo, bilo bolje sa zadnji put, da? Ja. Da. Ona je, ti si duboko emotivna osoba. Duboko. A gledam to da sakrijem u suštini. Zašto? Pa dobro. Pa bit ću ranjena, bit ću jako, jako ranjena. Ko je tebe povredio? Pa svi su mi negde povređeni. I mene su isto. I to, uzmi, to uzmi, sad ti pričam stvarno, nije kamer, pričam ti kao što bi ti pričala smo u četiri zida. Znači, iskoristi bol. Mm. Beš greške, sve, falš. Razumeš? Emotion, ja. Samo to. A ti si mi se prodala u početku, samo ovi važan emotion. Može, važi je gde, gde, gde? Zašto ja nisam sad kosao? Da, na neke momente si se uključivala, ali si bila uglavnom... Imala si sjajne momente, ali si bila diskonektovana od svoje muzike, potpuno. Ako ja krijem da sam emotivna jako, onda to očigledno radim vrlo loše, obzirom prvo da se bavim ovim poslom, gde moram da sipam emociju i da ne, mislim, i da Nata koja nas je videla dva puta, da je odmah me pročitala, tako da šta da radim. Želim malo da te promotneš u studiju. Ti imaš iskustvo u studiju, a? Da, otac se bavi muzikom, ima studio, tako da imam iskustvo u studiju. A, bravo. Šta snima otac, kako? On radi narodnu muziku, ja sam malo zastranio od njega. Da. Ali okej, okay. Podržavam, učim. Da... A, ne pevam, zašto je slušam ceo život i onda... Da, da, da. Dobro, ali u krvi ti je. Da, to i on kaže. Aj, baš da idemo nešto tvoje, možda da odsviramo, moliš? Može, naravno. Aj, probaj. Okej, okay. Možeš pevat? Ajde, probaj. To je to, tako? Ajde, pre, pevaj, ostavi. Svuda ja te tražim, reci gde si nestala, bar da znam, bar da znam. Ne mogu ja bez tebe, veruj, znam, jer probao sam, probao sam. Koja će da se snima? Probao sam. A vratimo se ko na lup, jer vraćam opet stari duj. Ne znam ko je više ovdje lup. Bravo. A znam da ne... Moj plan je bio da isključivo prezentujem svoju muziku i da se tako i predstavljam kao artist sa svojim
delima. Jer baby ti si zor moga srca na rano, ne tražim te. Jer u njemu sve što kuca, kuca samo za tebe. Baby ti si zor moje duše na rano, da zovem te. Sad u klubu ljubim drugu, ali mislim na tebe. Da, ima nešto narodno malo, vučeš, znaš ono. Pa na svoj glas jesam ponosan, zašto smatram da je malo drugačiji od većine. Ali s druge strane znam da mora dosta se radi na njemu i svestan sam toga. Demoni samo kidaju, po duši meni igraju. Nisi tu da sadržiš mi mir. Demoni samo kidaju, na uvo sada šapuću. Da ulazi mi upadam u vir. Kasni sat i gluva, punoć i opet ne spavam. Vidiš kako da, ima baritonska boja. Da. Ne ide visoko nogama. Ajde, ajde, šta si se zbavio? Ajde, produži, snađi se, idemo! Mesec sunce sija, isto, isto mi je baš. Ali meni lepše si od oba, ti to znaš. Darkovo ohrabrivanje baš dobro došlo, pored mog lapsusa koji se desio i opet sam bio okej posle toga. Vidi, ti si mi bio bolji ovde sa klavirom, nekako više ti dolazi emocija, glasa, da, da, da. Znaš. A u bitu si super, ne, super zvuči, ali tu može još da se radi, znaš, da se uklopi tvoj vokal u bitu si mi, znaš, malo se izgubiš. Ne se izgubiš kao ton, intonacija, sve ti je dobro, ali da se nađe pravi karakter. Definitivno sam bio bolji u sklavi na suvu nego u gluvoj sobi. Ne znam zašto se to desilo i koji je razlog, ali jesam. Po meni imaš boju originalnu, onu neku baritonsku boju. Mislim da prošle godine nije ti bila ovakva boja. Sad sam baš i mutirao, mislim. To je taj period bio kad završavala ta mutacija neka. Da, da, da. Da. Da, to je najgore kod godine. Ali bitno je da dobro se razvijeva, znaš, ugod se razvijeva, gledaš. Može si dobio nešto u ta farba da, koje što sad daje ona milion dolari. Da. Imao si sreću da ti mutira na dobro. Ali plus, znaš što je... neko, znaš kako mu mutira, ostaje... Umaturira. I ostane tako da priča. Ali znaš što je dobro, što ti nisi prestao. Tebi ti bila ova motivacija na neko. Jeste, jeste. Od 1 do 10 ocenu bi sebi dao neku sedmicu, možda šesticu. Jesi provodila vreme u studiju do sad, jesi sigurno? Home studio je bio. Kućni studio, tako da ništa profesionalno, ali onako. Samo sebe snimaš? Pa, pokušala sam, ali ne idem baš produkcija, tako da više volim da nađem beat i da pišem tekst i pravim melodiju. A ko te snimi, ko te snimi? Pa, neki likovi, Producenti. Da, da. Dobro, cool, cool. Sad će isto da te snime neki likovi, ovi moji producenti. Nisam mislila ne. Ne, bre, šalim se. S tobom je nekako opušteno. Da. Ajde da pevaš. Ajde. Gluva soba je tamo. Ja, ajde, hoćeš ovo da pevaš prvo akustično nešto. Ipa. Meta, profesor, ne daj im da uđu bez... Pa bez može, da. Može. Ajde. Ovo ti može, u stvari, može. Da ja sam zaboravio da to ulaznica za gluvu sobu, da kod tebe prođu na akustičnoj. Nadila sam se kad su me pitali da otpjevam akustik na gitaru. Nisam nikad otpjevala, pa mi je bilo malo čudno. Svega mi je dosta, majko, i sad mi je krivo, što nju sam takvu ostavio. Jer nisam smeo da ti priznam da si ti baš ta. U kafani očiš ti parim, ne plačem ja, pevat ću sad samo o njoj. Preostaje mi samo to, sad u nama opet teku otrovi svaka rana. Ko nebo nek se otvori, šta će s nama noćas da se dogodi. Pogodi.
Metal smesa dobro. E, malo mi... Ja, hvala ti. Hvala. Ti si mi top. Hvala, mnogo. Onda neće ti u glugu sobu da je puštam možda. Ne, hoćem u glugu sobu. Da, ja hoću. Da. E, super, mislim, ja sam te malo... Da, malo me zbunulo. Pa sam možda isto promijenila intonaciju. Nemaš puno detalja u pevanju. Ali je dobro, da. Ima nešto u izrazu što ga uvijek čini ono... Da. Ne, meni njena boja... Ne, intonativno je dobro se sad... Intonativno je dobro, ali nema puno ukrasa. Nema puno ukrasa, da, ali na tome može, mislim... Da. Podloga je dobra. Jelka je dobra, ukrasi će doći. To. Rekli su mi da mi fale ukrasi. Ja se slažem potpuno sa tim i vjerujem da ću da naučim i da je dodam i da sve bolje i bolje ovaj... Kako se kaže, da evoluiram. Kad ugasi se svjetla, ostajem sad samo ja. U tami bez straha miriše mi sloboda. Svaku šansu... Meni je liso to je... Ma lutilo mi je. J'ai pas le time pour toi. J'ai pas le time pour toi. Super je. Super. Hvala. Pa ja sam htjela da se predstavim kroz muziku, to i trebamo. I zbog toga sam pjevala isto na francuski jer to mi je prvi jezik francuski. Htjela sam samo da pokažem da ima u meni taj neki francuski vibe. Tamo sam slušala francuske izboča. Angel, te slušaš? Ne slušaš. PNL, na primjer. Okay. Soul King. Okay, top. Daj nešto Soul Kinga, daj gitaru, ne. Nešto ne. Vidi, kad bi otpevala Soul Kinga sad... Ti bi prošla u finale, odmah. Ali ne znam tko, nisam... Taj, žena, finale, zveta, prekršimo sva pravila. Ali nema veze, pa mogu ja da skontam neki Soul King fazon za finale. Aha. Ne znam da namignem. Naučit ću. Kad bi otpevala Soul Kinga... Razumeš, finale. Mogu leda prođe. Odmah sada prođe. Cool. Pa ajmo dalje. Ne, izgledaš dovoljno autentično u smislu i danas, a i prošli put si mi ono baš vizualno si mi predivan. Hvala puno. Predivan. Uzvraćam komplement. Hvala. Vizualni identitet mi je jako bitan, mislim, pogotovo u ovom poslu, da bi neko bio zvezda, pored toga što mora dobro da peva, mora dobro da izgleda. Laži me, laži, laži ako smeš, pa ću da ti pokažem kuda da ideš. Ma laži me, laži, laži ako smeš, pa ću da ti pokažem kuda da ideš. Laži me. Meni je izraz fantastičan. Pa to vi znate kako treba, Ne, ali njegov je. Uopšte nije kupio. Nije bila frka da pevam Natašinu pesmu pred njom, zato što sam očekivao da će ona da se uključi i nadoveže što se desilo, tako da je to bilo jako cool. Voli me iz inata, Slavoda. Voli me bez ostatka, voli me bilo gde sam baš takvog kakav jesam, voli me kad me nema, voli me pored svega, voli me kad nijedan baš razlog za to nemaš. Ponovo, ponovo, pred tobom grešan stojim. Ponovo, ponovo, za tvoju ljubav molim. Prelep. Prelep. Meni je prelepo, bukvalno. Nije da sam srećan, nego sam presrećan što sam imao mogućnost da pevam sa Natašom, pogotovo što sam pevao dve pesme koje jako volim i koji mi jako znače, i kada je ona bila tu pored mene, koja je onako malo i plesala i pevala i sve, i Alagić koji je, mislim, majstor na klaviru, mislim da je bilo onako nešto što ću zauvijek pamtiti. Ja ti ne bi preporučila da moje pesme pevaš u... U šovu. U šovu. Zašto? Zato što mislim da će to malo da podeli, mislim da će dosta njih da ima reakciju. U stvari, znaš što? Boli me suho.
naravno. Pa hvala Bogu. Stvari, boli nas uvo. Ja sam sad upravo, ono što njih prekorevam, kao baš te briga što drugo, upravo sam uhvatila sebe da podležem, a neću da podlegnem uopšte. Mislim da zajedno možemo napraviti jako cool stvar kada je u pitanju moje izvođenje njenih pesama. Pokušaj da prihvataš negativne komentare jednako kao pozitivne. Ti si reakcija. Znači, sve na tebe će biti burna reakcija. Jedno je kad si spreman u svom okruženju, u svojoj školi, u svom društvu, u nekom kojem pa i malo širem, a pritisak javnosti zna da bude opterećujući. Ja sam isto mislila da sam spremna za neke pritiske, a pogodili su me. Zaista se trudim da pomeram granice, da budem autentičan i mislim da je generalno jako čudno da muško vidite u korsetu i krop jakni i tako dalje. Isključite me, neče. Ja, nečete. Daj mu malo, ali malo, malo ukrasa na glas, samo da se naloži. Da. Kada sam ušao u glavu sobu, ja sam već unapred znao da to neće biti kako valja, s obzirom da pesma koja je bila predviđena da pevam nije bila baš najbolje namenjena meni. To je, mislim, generalno moja greška. Ja nisam sam, ljubavi moja, ma gde si do sada? Nema te hiljadu noći. Ne ležim ova pesma. Hiljadu prva, ja mislim... Ne ležim ovo. Moramo se baviti i odabirom pesama. Znači, ovo... odabra pesma u kojoj se loše prezentuje nego na ponovo ženskoj pesmi. Drago mi je što se Nataša iznervirala jer sam vidio da joj je stalo. I mislim da je prepoznala moj talenat i da je baš zbog toga i bila takva njena reakcija. Ti si velik momak, hoću da budem otvorena prema tebi, znači neću ti ubijem ništa. Bolji si mi bio u onom. Pa jesam, znam. Znaš. Mislim, ja čujem, ovo nije bilo dobro. Falš si od početka kao da se, zato sam te pitala da li čuješ dobru muziku i da li čuješ sebe, razumeš? Evo, pitam te sad, ti kad si pevao ovu pesmu, jesi sebi bio dobar? Pa ne. Što si onda odabrao pesmu, ovo čoveče? Pa ne znam. Mislim, ja sam nju na bubu čio. Nešto muzičku školu si učila nešto ili ne? U Nižu. Bila sam u Nižu. Svirala si nešto? Klavir, doduše, nije mi išao baš najbolje, moram da priznam, ali odsek solo pevanja. Tako da... Pa vidi, svi solo pevači im loše ide. Iskreno da. Pa ja ne znam, solo pevač redko da neko svira, mislim, to je me... Pa iskreno, baš mi je to teško padalo u tim. A teorija je isto i to, Slava. Solfeđo, neću ni da spominjem. Generalno, od malena sam volela da se razlikujem od drugih. I nekako sam to spontano i radila, tako da drago mi je što se to primećuje na neki način kroz show. O, zašto nisam ti ja cigareta bez filtera? Samo da šetam od prstiju tvojih do usana. Kao nikotin, ti još tečeš mojim venama. Još uvek te volim, znaj to nikad nisam prestala. Kao nikotin, tako ubijaš me lagano. Jer usnama tvojim, ja navučena sam odavno. Ajmo duliraj, idemo super. Kao nikotin. Dva puta smo ponovili, u suštini prvi put iz nižeg tonaliteta, zato što sam ja tako zahtevala, i onda je Darko predložio da to bude malo više, jer mislio da mogu to da izvučem i na kraju sam... Pusti! Kao nikotin, bravo, ti još tečeš mojim venama, još uvek te volim, bravo. Znaj to nikad nisam prestala. Kao nikotin, tako ubijaš me lagano. Jer usnama tvojim, ja navučena sam odavno. Kao nikotin. Bravo. Pa mislim da to uradio zato što vidi potencijal u meni, vidi da se plašim da... tih visina svojih, za koje mislim da ne mogu da ih izvučem.
Ali to je sve u glavi, rekla bih. Boja imaš, za više tonove bolja ti leži, definitivno. Ne, super su ti srednje lage, ali da vidim, pošto ovo je sad više nego original. Da, i bolje zvuči. Jako su prijatni, jako su opušteni, malo su mi delovali iskreno preko društvenih mreža, onako rezervisano na neki način, rekla bih. A zapravo su uživo i ovako privatno jako opušteni i jako prijatni. Ovo. Samo za to niže da bude. A ovo malo da snižimo? Ne pa brini, biti, ne se plaši, ajde daj maksimum. Ako mi pukne glas, biti. Ne brini. Okay. Pusti glas, super pevaš, i kad se raspevaš, ti samo treba malo i da se raspevaš pre nego što pevaš. Da, pa nisam pevala ceo dan. Treba malo više da verujem u sebe. Iako sam mislila da dovoljno verujem, uvek može bolje. Moj si, moj savršen greh, neću, ne želim da stanem, ja bi da zagrešim. Znači, ima svoja boja. Da pomerim s tobom kraj, u oči dogledam te sad. One, bacaj televizijsko. A? Ušen grad. Vidiš da možeš i ovu visinu. Možeš, ti možeš i više, sigurno. Sada ću definitivno biti opuštenija i prihvatit ću te izazove na malo bolji način. Sad trčiš 60 metara, ja mislim da 100 možeš da stigneš. Nadam se tako da vidjet ćemo. Da, bilo mi je jako drago na kraju kada smo završili. Bila sam prezadovoljna. E sad ne znam kako će se dalje odigrati situacija. Nadam se da idem dalje. To je to. Kako si, Jana? Odlično. Da? Odlično, da. To? Da. Jana je uvek odlično, Jana uvek je puna samopouzdanja. Dobro. Ali ću ja pričam o Jani. Da. Jana može, je, kao što piše kod nje pozadi, neukrotiva. Tako je, sve ste primetili čast. Moram da skeniram, to mi je posao. Relja i njegovi saradnici su divni, stvarno. Ukrotili su me tamo. Idam ruke, čujem buke, kada sam na bini, mili, stojiš mi na putu, samo skloni se, izvini. Reper zvuči smešno, izgleda mi ko da cvili, samo lagano ko Amna, nemoj mnogo da siliš. Yeah. Ti bi da me kupiš jednom pesmom, treba će ti sreća, zato srećam sada sreća. U klubu baš je gužva, reci da li ti je tesno, kad vidiš tvoju malu kako šeta s novim dečkom. Oko tebe zmija uvija, spušta na pod, dok pogledom me skidaš, kažeš ja sam tvoj, tvoj. Malu loži taj kriminal, voliš to si bad boy, a ne zna da su sa mnom emocije na hardcore. Nemoj da me zoveš, da ti nije jasno, igraš se sa mnom ili igraš se sa vatrom. Tvrda priča ješ, tvrđi mi je stavio, lil pi, hardcore. Jao. Prvo si ga malo bolje uhvatila, a posle si malo ispala iz melodije, ali... Ne plaši se Ivketa, nije on tako strašan. Dođi kod nas, slobodno. Ne znam što se plašim. Ne znam. Znam samo da mi je trebalo da se uplašim i to je to. Daj tebe da čujemo. Super si, opusti se. Da. Koda djavo plena... Ajde. Ajde. Ti igrao si sa zbolom. Ajde. Iako najlepši si otrov. To. Ova ljubav ti je ponos. Koda djavo pleše s tobom. Ti igrao si sa zbolom. Iako najlepši si otrov. Ova ljubav ti je ponos. Cool. Top. Cool. Top. Top si, Jano! Yes, ima se vama koji uđete puni samopouzdanja i ispod toga se krije jedan strah i onda ja taj strah... Ja ne znam šta je. Osjećala sam neku odgovornost jer sam pevala pred njima. Mislim, ja sam reper, nisam pevač. Ali da, istina je da bih voljela da tu te pevačke neke sposobnosti malo ubacim u taj rep. Daj nam otpevaj nešto. Nešto tuđe, što voliš da pevaš. E, mogu nešto tuđe, ali onako malo bliže meni. Može. Recimo Nikolija nešto. Može. Ludilo. Nema limita, recimo. Može. Prvo što mi je palo na pamet. Top, top, daj to. Na suvo ili? Pa, ajde, ću mi mahu. Mogu je prvo na suvo. Ajde. Sad je se peva. Ne, ispušte šansu, tako je.
Ne ispuštaj šans. Milion bi dali da čuju šta me pali, da znaju šta mi radiš, a oni nisu znali. Osećaji nežni, a ostajemo grešni, u sobi punoj dima, moj gram si kokaina. Nice. Cool, mislim da smo čuli dovoljno, ali tako? Da, ludilo je, ne, iskreno, ti... stvarno, bez jedanja, stvarno ludilo. Baš je bilo onako... žestoko, rekla bih, zato što sam po prvi put imala tremu i stvarno mi je to trebalo i ono, hvala. Mi se prvi put sad vidimo. Jeste. Meni je Darko pričao o tebi. I rekao mi je da se oduševio i pevanjem, i produkcijom, i tvojim autorskim radom, i svašta nešto. Ja, evo imamo vreme da nam pokažeš sve to. Kada sam čuo da me je Darko hvalio, Nataši, bilo mi je jako drago, pošto smo mi faktički u istom poslu. Baš mi je bilo drago. Neko si te rosnu travu, ne lomite mladu granu, ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu, sve što osta od života, ja bi dao za Ljiljanu. Ja bi dao za Ljiljanu. Lepo, mladiću. Hvala. Bravo. Bravo. To mi je nekako... Bravo. Jo, baš bravo. Baš kako nije lepo, čoveče. Ne bi se baš složio da sam pravi narodnjak. Ima nekih primjesa u mom vokalu, tih narodnjački, ali opet gledam da je to što više da ide sa današnjim trendovima, naravno da bude unikatno na moj način. Da, znači emotivno pevanje se dosta ukrasa. Meni je ovo top. Da. Meni se vidio, da, dobro. Ima meni sve, ima fazan svoj. I znaš šta je meni? Što je ovo izvorno on. Odakle, da, da. Čuje se odakle. Jeste, to, jeste. Meni je to uvek to dobro, čoveče, nemaš ti pevati jeste američku muziku iz ne znam, odakle si, jel razumiješ, znaš? To ste mi na audiciji rekli, onaj, tu mi je baš drago bilo čuti, kao rekli ste da čuje se odakle sam, čuje se po tijelu. Pa čuje se bos, najlepši deo, ono, znaš. A to je u stvari super. A stilj, pa, zavisi, u neku ruku jesam, u neku nisam, kad je u pitanju muzika. Jednostavno želim da iznesim sebe i svoja mišljenja, tako da po tom pitanju ne bih rekao da sam baš stidljiv. O, zašto nisam ti ja cigareta bez filtera? Samo da šetam od prstiju tvojih do usana. Kao nikotin, ti još tečeš mojim venama. Uvijek te volim, znaj to nikad nisam prestala. Kao nikotin, tako upiješ me lagano. I usneva tvoji, nauče nas odavno. Kao nikotin. Bravo, car. Bravo. Joj, divno, uživala sam. Ja ću na njemu insistirati, to ću ti otvoreno reći.
bukvalno. Znači, zato što talenat, ovaj talenat, ja, mislim, meni si najjači. To što mi je Nataša rekla da sam bio jedan od boljih takmičara, stvarno mi je, ajmo reći, imponovalo i baš mi je ulila samopouzdanje u sve ovo što radim i sve ovo što imam da ponudim i šovu i ovoj sceni. Ti si meni jasan, on ima, da. Ti imaš, mislim, nema što da, s tobom nema šta da se radi. Možda možemo da poradimo na šiškama. Nemojte to. A šalila sam se, super su ti šiške. Nego nemam šta drugo da ti kažem. Razumeš? Ne, rada šiškama je to neki rad. Ne, ali... Pomirit ću se sa šiškama. Šiške moram promijeniti, to je bila jedina primjedba. Moramo nešto skoncati povodom toga. Možda na stranu, možda nazad. Od šiške više ne dolazi u obzir. Šta si horoskop? Ovan. Ovan. Je li očekivano ili nije, ja se ne razumijem. Pa nije mi to... Pa ja imam jednog ovna, kažu da je to... najglupiji znak! Nemojte dalje. Izvini, morala sam kao... A studio si bila? Ne, prvpat mi. Prvpat u studio si, ja? I malo se zato još sam tako uzbudena. Uzbudena. Niko još nisi snimala ništa, ja? Ne. Ova znaješ, vaka, što je ova, sve sigurno znaš, cijela tehnika. Sve ti je jasno, a? Jasno, nije pojma, nema. Samo mikrofon od vaka go baram, drugo ne. Da. Ovako ga ljegovam u studio, da ima baš mnogo trema, zato što mi biše prvpat da ljegovam u tako profesionalno studio. S tobom bih da prespavam 30. februar. Nisi mi se desila 30. februar. Dobro, malo su uplašeni. Malo se tako. Darko i Robert možem da kažem da ka uspeja da me opuštat koliko toliko. Usporedba sa to što bih prethodno. Kao nikada. Pušti glas, vikni. Srce na hiljadu je delova. Slobodno pojakaj. Ajde. Ja daš je drska. Ajde, ajde. Uštjedna što ide. Visoko, daj mi. Kao. Ajde, šta. Kao nego. Ajde. Kao. Dobro, ajde. Ne, okej, ne, dobro. En, dva. Kao nikada. Pušti glas. Srce na hiljadu je delova. Somnjeno ko gledalo, to mora da je nesreća. Boja ko malce jadena si? Ne. Nisi jadena, ne. Ne. Daj tebe nešto jadena. Daj dva sandvič. Pa definitivno se začudiv koga Darko pobar od mene da pijam po niski tonovi, zato što sam sopran po visok glas i ne sam baš naviknata na toliko nizinu, da kažem. Odlično si, stvarno si super. Samo ne dozvoli tremata da napri drug впечаток за тебе. Гота, клапа, идеш. Колку поише побрзо ќе се опуштиш, подобро за тебе, не знам. Дефинитивно мислам дека би ја победила својата трема и таа срамежливост да кажам, затоа што имам и некоја друга страна од себе што не секој го знае, а би сакала да ја отворам на повеќе луѓе. Микрофон стално се пее најчесто, може да пееш од сека страна, ама ова е главниот дел, за да ти звучи гласот убаво. И некојаш пееш, ако ти, например, сакаш да звучи по-интимно гласот, одиш по-близко. Така, ако сакаш нормално. Сега ти ке си пееш вака, како шо пее. Добра. Јајде, не се плаши. Искрено би сакала да видам кај Дарко, затоа што на минатото интервју баш се поклопивме онака и мислам дека би се сложили добро. А бебе, зашто криеш да не си у ствари не мир у глави и све је тако клише. Добро, добро. Топире. Па ако го ја прекинав песната, буквално го заборавив текстот од толку трема, ама мислам дека тоа е тоа. Мислам со тебе треба многу да се работи, имаме многу работа.
mnogo работа, ама тоа е добро, да знаеш, затоа што со некој што е предобар, немаш кај да идеш, кај тебе може напредок од вака да биде. Знаеш, да одиме само напред. Ја не гледам дека може да се враќаме назад. Па впечатокот ми беше многу убав затоа што навистина го сакам тоа и можам да се замислам во таа работа и стварно би сакала да напредувам и да успеам во тоа. Zašto se plašim da dotaknem dno u ovoj vatri da izgorimo u snama vrati unazad radi mi to živ sam kad živim sa njom tako mlad nov je tako hladno nov krije Iako tvoj sam lepotica, znaš da mi je problem da ti pokažem emocije. Želim da pokažem da imam iskustva u studiju, da im pokažem da sam jednostavno za ovaj show. Ljubavi moja, ma gde si do sada? Nema te hiljadu noći i dana. Hiljadu prva ja mislim o nama, ali daljina nas kida i slama. Ljubavi moja, ja znam da si mlada, da mi se predaš je prerano sada. Mogu da zamislim da jednog dana stvaram nešto sa Reljom i njegovom ekipom i osjećam se jako... Ne znam, jako je čudno kada nekoga gledate ono celo detinjstvo i slušate i gledate na neki način kao idola. Želite da budete kao on kad porastete i onda u jednom momentu samo radite sa njim. Baš je moćan osjećaj. Crveno je, u sobi svetlo crveno je, kada tela žele da se spoje. Samo tvoje, samo atribute tvoje, još nisam vidio da mi stoje. Crveno je, u sobi svetlo crveno je, kada tela žele da se spoje. Samo tvoje, samo atribute tvoje, još nisam vidio da mi stoje. Prvi put pokazujem nešto nekome kome... Stvarno vredi da se to pokaže i mislim da im se baš svidelo i mnogo mi je drago zbog toga. Mislim, imaš dobru ritmiku. Da, ritmika je sve top. Sve top. Mislim, baš je podložno da se svašta radi, ali bukvalno je koliko si ti spreman. To je ono što smo mi prvi put pričali, koliko si ti spreman, brate, da nagaziš. Svakako imaš vokal da možemo sve. Baš sam nekako imao neki loš osjećaj pre nego da dođem u studio, ne znam iz kog razloga, samo mi je tako nešto loše krenuo dan. Ali kako sam ušao, baš su krenuli i pozitivni komentari i sve je išlo kako treba i baš je sve bilo super. Sve su bile beg od sna, samo ti si bila ta, s tobom ništa nije sve, e moj anđele. Kako posle nas da suncu vratim sjaj, Kako posle nas, kada znam da je kraj, nestalo je sve, kroz hladan vetar još ti čujem glas i u svakoj još te tražim posle nas. Ludilo, ludilo, ludilo. Za današnje pevanje bih sebi dao osmicu, zato što sam, eto, strog sam jednostavno tako možda prema sebi. Možda je bilo čak i bolje od osmice. Mislio sam da će da bude loše, ali bilo je perfektno. Jedva čekam da nešto da sedemo da radimo. Može i ja, stvarno. Verujemo da ćeš proći, nadamo se da ćeš proći. Trudit ćemo se da prođeš. Ne, mi mislimo da će svi da prođu. Relja je rekao da će se potruditi da prođem dalje. Ne znam kako da se osjećam povodom toga. Jako sam srećan zbog svega ovoga što se desilo u studiju. A ja ću se potruditi da pokažem sebe ako prođem dalje u što boljem svetlu. Ja bih krenula odmah na stvar. Ajde. Dobro. Đana, možeš ustati? Mogu, da. Da bi ti bilo ugodnije za pevanje. Si radila i muziku i tekst i sve? Da, da. Sve? Carica. Iskreno volela bi biti u Natašinom timu, zato što smatram da me ona može povesti na pravi put.
Mislim da je uvijek dobro kad jedna žena drugoj ženi daje savjete i najsigurnija sam u tom jeli, smislu. Usad se jako divim Nataši generalno, tako da bi zapravo bila velika čast da mi ona bude mentor. Ranili bi se kroz svaku novu riječ, a znali smo da sve to loše bio skeč. Nažalost, i bojim se da iz mog srca nećeš lako izaći. Nadam se da znaš da ni zašto ti nisi kriv. Samo nije. Ovo je baš bilo nešto iz dubine moje duše i vidjela sam barem kod Nataše da je stvarno to prepoznala i da joj je bilo jako dobro. Tako da sam jako zadovoljna i sam me to potaklo zapravo da je više svojih stvari, možda i više pokažem narodu i da zapravo vide šta sve mogu. Ne zanima me dodir koji nije tvoj i boli me što znaš svaki srca moga sloj. Probaj me zaboravit i probaj se oporavit, a tako ću i ja. Ja sam da ti si taj za mene. Šta je bilo posle s dečkom? Nije taj. Nije taj. Da. Strava. Pevaš van serijski. Ali, nemoj da prepevavaš. Mm-hmm. Nekada je manje više. Okay. Znači, ne moraš da gubiš melodiju u želji da pokažeš mm-hmm. sve. Polako. Znači, pesma je dovoljno duga da pokažeš sve svoje kvalitete. I nekada prepevavanje, ne. Bar za moj ukus, je malo, pazi, ja se tebe spuštam u smislu, ne moraš stalno ukrase, ne moraš stalno improvizaciju. Da. Znaš, ostavi jagodicu da bude na vrhu. Mm-hmm. Nemoj je natrpavati jagodama, okay. Tvoju tortu. Da. A ovaj savjet koji ti Nataša dala, to je bukvalno do posljednjeg slova, znači u reči je savjet najboljeg producenta pop muzike na svijetu, Max Martina, kad su mu rekli da kaže jednu stvar. Tako. Kad su mu rekli da kaže jednu stvar. Bekvalac! Ja se generalno volim igrati malo s glazbom, malo promijeniti neku melodiju ili ne znam dodatko i ukras. Možda to ovaj put nije bilo pametno, ali drago mi da sam dobila povratnu informaciju, tako da znam šta ću u buduće raditi. Bojim se da ne pregoriš. Da. I onda se izgubi poenta. Znaš, samo bukvalno... Ako odabereš u svemu što budeš pevala, bila to tvoja autorska stvar ili sad do kraja šova, ako bereš mjesta gdje se to dešava, onda to bude strašno efektno. Onda ti završiš 2 minuta, 3 minuta svog nastupa i kažu ova riba ubija. Ja sam uvijek spremna za neko novo iskustvo, za neki novi, ja moram čak reći, rizik. Tako da mi je jako drago bilo što sam tu bila pred Natašom. Ein tausend und zwei Frauen hab ich hier ganz allein, aber du willst, Baby, meine Einzige sein. Nur du und ich, wir zwei, kannst du mir das jemals wert sein, aber du willst, Baby, meine Einzige sein. Ja mu pričam za tebe, kad sad ćeš da vidi da se iznenadi. Sviđa mi se, premnogo si slobodan. Premnogo. Danas želim da se predstavim IDJ Coachu kao osoba koja može više vrste muzike da radi, opet, i na različitim jezicima da peva, a i želim da mu pokažem dozu samopouzdanja, da sam u stanju jednu pjesmu na kojoj je on radio, da predstavim njemu, i to na moj kompletan način. Može ovako? I jednu i tri, žena u džepu imam ja, a ti Mama. Si tamo, okay. Samo jedna od njih. Sebe kažnjavam strahom od ljubavi, ja znam da bi mi... Sve je super. Odlično što si svoj, znaš, ama ja i ti sviramo sad. Znaš, ne mogu ja cijelo vrijeme da te pratim i ti mi da me pratiš. Moramo da dišemo zajedno. Okay. Budi slobodan
budi, stavi svoj ton, ne znam, improvizacija, ali to mora da bude ritam. Okay. Jedan, dva, tri, četiri, a ne jedan, pa idemo. Da. Okay. Znaš, ali gledaš kako imaš čas s originalnom autorom da radiš. Kada to toliko sam stvarno mislim. Kakva slučajnost. Da, saznao sam da je čovjek koji mi danas svirao tu pesmu i komponovao tu pesmu. I da, to sam saznao kratko pre nego što sam peo, pre nego što sam došao. Darko mi to rekao i uzbuđenje je bilo veliko. Radiš sa dva, kako se može kaže, plural od genije. Tako, stvarno dvije osobe koje su nenormalne dobre u svom poslu. Kako god da se završi ovo danas i takmičenje, imam uspomenu za cijel život. Kreće na there's a moment quiet, everyone knows how, hurts and lifts up high. Počinješ? Sa, počinješ. Ovo što mi kažeš, koga sam imao? Ja mislim da jeste proradila kreativna hemija između nas ukupno, kao recimo, tim, kao, pošto smo ipak, evo moj mentor treba, naravno sad će mi biti mentor, i to je mnogo, mnogo bitno da se može zajedno da radi, i osjetio sam da on saosjeća, da on osjeća moju muziku, i tu emociju koju sam ja imao u pesmi. I to je najbitnije. Ja želim njima da predstavim ko sam ja, u muzičkom smislu kao i ovako. I da, mislim da sam s tom pesmom mogao da mi pokažem dušu i srce, ko sam ja zapravo. I ako žele sa tim da rade, onda mislim da imamo dobru osnovu na kojoj možemo da gradimo našu suradnju. Dao si energiju, dao si svoj vibe, svoj atitud, imaš atitud kad dođeš, kad se dvižiš. To je dobro i to zadrži to, ali u neke mere da može da komuniciraš sa ljudima. Znaš ljudi kako, da... po meni najbitnije je da zadržiš skromnost. Zašto? Pošto u realnosti zvezde ne postoje. Postoji samo ljudi, svi smo obični ljudi. Budi arogantan samo u smislu kad sigurno znaš nešto da možeš da dokažeš, ali tada probaj da se spustiš na zemlju, da budeš najnormalan čovjek, jer svi dobri ljudi su to. I meni je u potpunosti prvi cilj da ostanem veran sam sebi i da ostanem ja. I nebitno koliko kamera ima, nebitno koliko ljudi oko mene, da uvijek ostanem ja, koliko god da sam i ovakav nakav i smotan i bilo šta, ali eto, mislim da je to najvažnije. S tobom ćemo da budemo malo strožiji, jer si do sada ostavila mnogo dobar utisak i ne smemo baš mnogo sad ovaj da te tetušemo. Uđi bre, tu zove lavirinci prošla, sad uđi tamo iz grizi pa da nastavimo da pripijemo. Pa ja sam htjela da možda otpevam neki kao Amnin kaverčić, čisto da pokažemo još malo potevanje. Sviraš klavir? Da. Nisam se vredarano uplašila kad su mi rekli da će prema meni svakako biti strožiji, jer sam od početka postavila ta neke očekivanja, iskreno sam očekivala to. Ali svakako da to predstavlja malo veći pritisak. Ne mogu da odolim kad je gas u ovoj sobi ko komori. Bebo, vodi me na more da se odmorim. Ne mogu da odolim jer to topi me, to topi me, to topi me. Bitno da se prikažem u nekom veoma šarenolikom svetlu, tako da, ne znam, iskreno sam izželjala da otpevam više pesmu. Apsolutno sam spremna za izlazak iz komfort zone. U nekih protekle dvije godine života sam dosta radila na tome, tako da sad sam potpuno spremna za to i mislim da ga čak izlazim iz zone komfora sa zadovoljstvom. Mislim da se svako ovdje raduje da radi sa tobom.
Hvala. Mislim, ja ali ja hoću svakako da te čujem da nešto u glavu sobu moraš ući. Dobro. Ona nije ušla u glavu, da ti za ladno si mogla se promuvaš na harizmu bez glave sobe. Nema šanse. Jako sam srećna što su mi rekli da se raduju da rade sa mnom, jer ja se zaista radujem da radim sa njima i mnogo bih to voljela. Samo se to nadam da ću ispuniti ta njihova očekivanja. E ti da može od Đorđijevog dela, od onog drugog. I ti ovo samo naručuje. Mogo si se ti obrazila brzo? Nisam se obrazila, molim vas, ako može. Ako ne može, onda ništa. Molim vas. Ne mislim da sam se uljuljkala i obrazila zato što sam od samog starta bila potpuno svjesna svojih nedostataka. Tako da stvarno sam od početka krenula sa te neke pozicije. Služi me kolego pa da budemo celina. Hajde bit ću šopena, ti budi mi je ti da. Ali ne hoće, a? Hajde ti po meni svoje sam na bez hotela. Dok te gledam radosno obučeno bela, bela, bela. Mislim da kritike dosta teško emotivno podnosim, ali da sam opet psihički nekako potpuno svesna istih i zaista se trudim da ih maksimalno prihvatim, maksimalno uvažim, naravno da me povrede, naravno da budem prosto besna i ljuta na sebe više, ali to sam već ranije rekla, nekad ih čak više vrednujem nego neke pozitivne komentare. Moj utis da si se malo opustila u smislu da si uzela već stvari zdravo za gotovo, što je sad ok u ovoj fazi, ali bi volio da se te stvari ne ponavljaju jer nisu dobre za tebe. I ovo kao prebaci mi na ovo, prebaci mi na ovo, tu smo da sarađujemo, a ne da nam... A ne, nije stvarno, mislim samo kao pitam ako može, pa što sam je radila odatle. Svakako ono što je najbolje, to je da najbolje zvučiš u pesmama koje si ti pravila. Da. Bolje mi, stvarno mi u svakoj svojoj pesmi zvuči i u ovoj koju je Amnu uradila suštinski. Ona autorska prva pesma što si pustila, Fantazija, kako zove? Jedna od boljih autorskih pesama što smo čuli u šovu, barem ja to mogu da kažem, onako zvuči na mestu. Sutra bi moglo to tako da izađe i da nemamo nikakav problem s tim. Mislim da treba u jednom momentu kada dođeš u studio da poveruješ da i neki ljudi još nešto znaju i da će imati da ti dodaju i da će ti savjeti vrlo da ti koriste i generalno ako se budemo sretali kroz show, a verujem da ćemo se sretati, da budeš nekako spremna da dobiješ kritike. Da. Ne planiram ni u kom smislu da se opustim, nego sve ogledam kao neku još veću motivaciju da samo možda ozbiljnije i profesionalnije radim stvari nego do sada. Ali viš kako je probala preskoči prvu strofu jer zna da ju neće leći? Dobro, ali nije lakše radila. Mislim, na kraju dana je dobro pevala. Meni je to skroz okej dana preskočiti. Ljubav improvizacija što je to pevala, meni se sviđa to što je improvizovala. Kuli, ali neće moći u šovu da preskače strofe koje si preskočio. Definitivno da najviše ja utičem na svoje raspoloženje i svoje emocije, tako da sam iz tih nekih ličnih razloga možda bila malo nezadovoljnija ovog puta. Šta ćeš opet s njom, lo lo lo, lo lo lo. Ma opet s njom, lo lo lo, lo lo. Rano, rano je zabo. A šta ćeš s njom, odavno je svanulo. Muzički ja sam potkovana, da, ono, kao klinka sam bila solista u horu i išla sam dugo godine na časove pevanja, tako da jesam i muzički potkovana. A jel si donela te matrice svojih? Jesam. Dobro, jesam. A šta kažeš? Hoćeš da beremo jednu da čujemo nešto na majku? Da. Malo da čujemo i samo dobro. Prosto da čujemo kako se glas lepi, kako je, znaš, dobro. Kako zvuči u studiju. Važi, može. Ajde. Najpribližniji žanrovski mi je možda Relja, a najviše po senzibilitetu Nataša. Darko je super, ali mislim da se ne bih najbolje sa njim uklopila, tako da eto, Relja ili Nataša neka bude. Usne su mi u mene, kolje sam te slagala. La, ali ne ljuti se ne, na tu noć je navikla. Hajde, ako ne čekam te tu, možda je i gotovo. Aha, i kad
kad vučem te ka dnu, znam da ti bi ponovo. Nije mi naporno da pevam nešto više puta. Navikla sam i u studiju kada snimam, ponavljam i po 10-15 da bi dobili snimak koji nam tačno odgovara. Tako da nije mi ni sad bilo naporno, pevala bi iz njih sada. Usne su mi umerne ko da sam te slagala. Usne su mi umorne. Ko da sam te sla... Okej, važi. Malo mora imati da, tako dobro, je. Dobro. Ide. Probaj da ti to bude više izraz. Znači, nešto što izlazi iz tebe, ne? Razumeš? Odjednom se prebacimo neko znači, pevanje, a nestane motivnost. Nemoj da pevaš ovu pesmu, osjećaj je. Ovo je tvoja pesma, čoveče. S obzirom da sam imala par grašaka kad sam bila kod Nataše, ona me je dosta onako smirila i dala mi je baš dobro namerne savete. Sam umorna. Iskreno, bilo je baš zanimljivo kad je Nataša uzela hemijsku i krenula da piše tekst koji sam ja smišljala. Nisam mislila da će to da se desi, uopšte nisam zamišljala da ćemo ovako da provedemo cijelu tu radionicu. Usne su mi umorne, kude sam te slagala, la la. Ajde, probam bez ovog, la la, dobro. To. Znači, ko da sam te slagala, pusti ga, daj, znači okay. Nemoj, jer ti bijajući u ovaj ukras, da, okej. Okay. Ovo mi pokvariš. Dobro. One, two, three. U mraku kada su lumna stane. E, to je bilo bolje sad, je. Grehovi vode raju kasno je. Ma toli benzin ovim venama. Zapali sve, igraj se nama. Meni je ovo sad prelo. Znaš šta, s ovom pesmom vidim da ti je autorski si bogatija nego ko izvođač. Dobro. Ovo što ti Nataša priča, to je ključno za tebe. Ja sam za dobar falš. Falširaj. Jeste. Ali ako on ima emociju, znaš koliko pevača ima, tačnih, preciznih i besmisleno hladnih. Znači, ništa ne verujem šta pe... Znači, poenta je da ti budeš ti, da ti se veruje. A još kad pišeš, znaš koliko sam puta htjela da prevarim publiku? Ne puno. Ali svaki put kad sam htjela, provalili su. Znači, kad su me nagovorili da je to hit, a ja ga nisam osjećala, nema šanse. Iskreno, ne mogu da verujem da je Dušan bio na klaviru i svirao moju pesmu dok je Nataša zajedno sa mnom pevala moju pesmu i naučila otprilike tekst iste za 5 minuta i baš je bilo lepo iskustvo i mogu reći i donekle i emotivno, ali sve utisak je generalno bio odličan. Kako si ti je? Dobro, super mi. Dobro, drago mi je. Dobro si? Jesam, odlična, sam super. Konač, ajde u studiju malo, a? Da, ti si navikla u studiju, snimaš stalno. Jesam, navikla sam, ali eto, zanima me nešto novo čut, nešto novo i drugačije. Ja voliš rad u studiju? Da, obožavam, to mi je ono najdraže od svega. Cijeli zapravo proces oko muzike najdraže mi je studio. Session i u studiju najdraže. Ja i Robert smo studijski pacovi, što se zove. Eto, to je to. Nama je omiljeni deo. Danas bi se htjela predstaviti svakako u nekom pozitivnom svjetlu, možda malo i neka tremica, ali ono kao kako će to sve ispast, kako će sve proći, ali imam neki dobar predosjećaj. Sinoć kao da na svijetu mi smo bili sami. Vidiš da možeš više. Odlično, bravo. Sad kao lošu naviku me ti odstani. Nika me više ne traži i sebe slaži da sam bila samo broj, a tako više samo toga, mili moj.
Odlično, odlično. Mislim da sam odabrala dobru pjesmu za klavir. Čak smo, što nisam očekivala, to smo već iznenadili, čak smo se igrali sa harmama, tako da smo išli sve više i više. Inače sam navikla pjevat u niskim lagama, tako da smo malo izazvali, ali super je prošlo, tako da mislim da sam dobru pjesmu odabrala. U oči da me pogledaš, ti bojiš se da ne vidim da više od nje voliš me. Moja koža i telo zauvijek pamtit će dodir koji jednog dana sve značit će. Top, top, bravo. Da, moje visine. Šta misliš, Robert, kako ti sviđa ti? I pesak i sve, ali mislim neka maca polinska je taman. Da, a ne, ali možda ne, visine. Da, ili se ne daješ. Nekada zaboravim, jer uvijek pijam te niske lage, onda kada pijam visoko, ko da nekako zaboravim. A da dole, zapravo mogu dole ideš isto nisko? Da? Dolje mogu, muški glasovi, skroz dolje. Da. Pa mislim da sam se u tome dobro snašla, nisam jako dugo pjevala te lage, ali mislim da je super zvučalo i na kraju malo sam sama čista. Čak i sama sebi znala. Samo s tobom ne znam ko sam ja, s tobom nikad nema pravila, znaš me, strah me, boja ima, što me činiš tako slijepo, baš sol, onako, hajde pusti se malo, dobro je za miksanje, da je ego. Pjesna te je dobra, ego, dobra stvar robi, ego, ego. Suvi vokal da vidim kako zvuči. Bilo je prezabavno eto i pjevati jednu obradu i onda sam u studiju i svoju autorsku pjesmu otpjevala, tako da ono baš je bilo vrlo, vrlo pozitivna atmosfera i mislim da je baš super prošlo. Mislim da možemo da radimo još, da podignemo nivo. Ne pričam sad u odnosu, ja imam dva tipa pevača koji su u live-u ludilo i imam pevače koji su u studiju ludilo. Znači sad ta neka sredina da nađemo, međutim kod tebe baš vidim potencijala i u studijskom radu gde možemo da napravimo i neku stvar koju može da pokaže tvoje sposobnosti i malo i više gore, lagama. Da ne bude... Da pokazuješ, ali da se otvori još malo boja, ali potencijal je tu i ja baš to vidim u tebi. Pa evo, nadam se da ću proći u top 12 jer mislim da stvarno mogu donijeti neki novi zvuk i neku novu energiju na sceni. Spremna sam dalje eksperimentirati jer sam, kao što sam rekla, već sam bila u nekoj svojoj comfort zoni, ali želim izaći iz nje, želim taj dio proširiti, tako da eto, nadam se da ćemo se družiti dalje. Hiljadu i tri, žena u džepu imaš ti, a ja sam tamo, samo jedna od njih. Sebe kažnjavaš, strahom od ljubavi, a znaš da bi ti bila jedna, a dovoljna. Bravo! Bravo! Strava. Idem već oko 6 mjeseci na časove pevanja, svakako da je to priprema i za top 12, ali pre svega bih voljela najviše da poradim na svojoj tehnici i na svom pevanju. Zato ovo je za nas oboje, samo zadnji pokušaj. Sećaš li se šta smo nekad bili? Bravo! Znaš odas nismo bili krivi. Bravo. Loša procena, malo vremena, baby, badam mrak, sama sam, gdje si sve, gdje sam ja, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, yeah, yeah, oh my god, oh my god, yeah, yeah. Ooh, yeah. To bi reći šta je ovo. Super, odlično, to me baš rade. Jedan, devet, dva, oh my god. Bravo! Kad me je Relja pohvalio za pesmu, meni je to stvarno značilo.
nije toliko, da kažem, popularna i to nije mnogo ljudi čulo, ali da čujemo tako nekog da je dobar i da je zadovoljan njom, meni je to stvarno baš značilo. Da se desi, šta? Kako? Da se desi, tu De, ta. Aha. Da, ne si. Tu ima neki šta treba. Još treba da se desi? To. Ajde, okay. Probaj s tim. Probaj jednom sad na suvo, sporije, znači pošto je ovo dosta brzo pa ne možeš nikada da ga ubaciš, probaj jednom sporije. Šta još treba da se desi, najzavija desi. Šta još treba da se desi, je li tako? Da, to je to. To je to. Za određene pesme teško je u datom trenutku promeniti i otpevati na neki drugačiji način na koji nisi navikao. Moj utisak te najbolje predstavila pesma koju si i odabrala, s kojom si odabrala da nas se predstaviš. Svojom pesmom. Pa da, svojom pesmom. To mi je ostavilo, to mi je ostavilo najbolji utisak. I meni. Bolje nego kad pevaš tuđe pesme, što je možda i dobar znak da kao znaš da izabereš šta je za tebe. Sviđa mi se što sam prošla više žanrova u studiju i nadam se da sam pokazala Reljinom timu da mogu da se snađem u različitim stilovima. Na koju si nogu danas ustao? Danas na desno. Danas sam ustao na desno. Je li to prava? Jeste. Jeste, jel da? Moja. Znači, sve je pod kontrolom, držim dan u rukama, uspeću se izborim do kraja dana sa svim mogućim obavezama. Jesi zacrtao neki cilj sada za ovaj trenutak sa mnom i sa Alegisom? Jesam. Šta si zacrtao? Da pokidam. Izvinite, to je to. Ovo mi se jako dopada. Tako, sve je konkretno. Glupo je da ne dam svoj maksimum, a dobio sam priliku i dobio sam šansu i došao sam do ovde gde sam sad trenutno. Vidjet ćemo zadalje kako će biti, ali sam spreman da dajem svoj maksimum, naravno, do kraja. Ja mogu da sam srećan i da živim sam, ali od te slike ostao je samo ram. Ja mogu sve da lažem, da sam sasvim obično, ali kad lažem, ja to činim odlično. S tobom bih da prespavam 30. februar, nisi mi se desila, 30. februar, tako mlado me opije, tako hladno me otkrije, iako tvoj sam ne potice, znaš da mi je problem da ti pokažem emocije, ćuteću zbog koga pijem, ćuteću da loše mi je, hladne noći lediš čaše i hladne srce sve jače i jače. To je neki moj miks. Prelepo, ajde još. Pa doživljaj i gde ti sviraš i pevaš Nataša Bekvalac je stvarno wow. Nesreća je što se ja nje sećam. Prelepo. Hvala. Lepo, mladiću. Sad bismo mogli do sutra ovako. Sad sam ušao ja bih isto. Ja više, ovo je sad kao potpuno je okrenuo kao sa drugi stil. Da. Evo, mi je baš bilo milo. Što si sad kao nešto totalno kontra. Ne sviđa mi se što sam čula kroz, i bez obzira što si ih ti gurnuo u drugi fazon, ja sam čula pevače kroz tebe. Aha, kroz to, jeste, svoju interpretaciju. Kao da sam ih imitirao ili? Ja sam čula i Marka Luisa, čula sam i kao da su ostavili trag. Ja sam uzeo i sam, sam učio siran, sam sam učio da pevam i sve. Jednostavno sam upijao i ja sad nesvesno projektujem te pevače koje pevam. Ali da se ispraviti sve, zato sam si prijavio da bi mi neko profesionalan dao sugestiju i ja popravio to. Ajde da naš sledeći korak bude to da... Ka tebi. Da ne čujemo način. Nikog kroz tebe, nego tebe iz tebe. Jasno. Što se tiče nastupa, naravno da mislim da treba da popravim nešto, jer da sam savršen, ja bi već bio negde, a trenutno nisam nigde, a cilj mi je da dođem donekle, što samim tim znači da moram da popravim nešto. Naš glavni cilj je da pronađemo tebe. Ne kroz druge ljude. Da, jasno. Nego tebe. Da li se meni sve sviđa kod Nataše Bekvalac? Da. Zato što je plavuša
i zato što ima jako lepe oči. Ja sam jako slab na plavuše, upravo eto o tome vam pričam. Znači, čim se spomenu plavuše, ja sam cap. Tako da, jako lepa devojka. Sad ćemo da mi pjevaš malo, želim da te čujem malo, uz klavir malo. Spremila sam vam pjesmu od Emine Jahović Vukovi. Aha, teška pjesma. Ali ti uvek izabereš najteže pjesme. Ono, pa neko... tako, leži mi. Leži. Mislim, ono, ja volim pjesme gdje mogu da pustim glas. Mislim da Darko Dimitrov može da me poboljša po tome što ima jako dobar sluh. Ja nekad kad pjevam... često se izgubim u svoj toj emociji koju izbacujem kad pjevam. On je radio sa najvećim, na primjer, Marijom Šerifović, koja je meni uvijek uzor bila i... Eto, ako mogu da i ja budem neka nova Marija Šerifović, mada, teško. Ne krijem svoj pogled, ni nož u leđima, da Boga rušmanija nemam suze. Da vas počastim, radujte, radujte se što ni osmije. Bravo, prodi. Ne mogu da osjeti. Sad tiho, tihi refren, probaj tiho. Ja volim kada od mene se krade, volim ljubav sa vukovima. Me rastnesu na sitne komade i da me dijele sa kumovima. Ja volim samo kad ljubav je pao, sama im najbolje serviram sto zvukovima, s mojim vukovima. Super. Hvala. Bravo, Lea. Hvala. Hvala. Lea, ti si rođena za velike balade. Ova je pjesma koja ima baš težku poruku iza sebe i treba da se razumije da bi se dobro i Darko, samo takve pjesme radi, samo takve. Da ima se udružine ima. Zato mi je čast što sjedim ako s vama. Absolutno, isti men. Najviše bih htjela da budem kod Darka Dimitrova u timu, zato što on piše one srceparajuće pjesme koje ja najviše volim da pjevam i... Ne u negativnom smislu, ja baš volim te pjesme, volim da plačem uz njegovu muziku. Dalji dan, posljednjeg jutro što se gasi. Ovdje što uma zvuči. Posljednji san, bravo, bravo. Posljednji kraj što će me zvasti. Hajde, pevaj! Ti li si taj, ti li si glas što se gubi. Nadzika, jajde! Tiha ljubav što je ubi, kod nas gubi, a kod ovi ja, ko traži sreću, a ko je obija. Ljudi se na mene bro. I prokuni me, pa to. Odlično! Jeste vidjeli kako? Bravo, vidjeli ste. Šalim se. Sve ste. Hvala vam. Hvala puno. Hvala ti puno. Bilo mi je divno s vama. Prelijepo iskustvo. I nadam se da ćemo se još vidjeti. Hvala vam. Pozdrav. S obzirom da sam danas opet bila kod Darka, mislim da je to super znak. Jer još jednom je vibe između nas jako dobro prošao i nekako se ja i on sad počeli smo da se družimo i razumijemo se. Ne znam da li je još Darko moj bestie, ali nadam se da će postati moj najbolji prijatelj u moj avanturi, sezoni. Kaj vidi ti sam po sebi, koliko je meni teško da odaberem ne je kandidat. Teško ko ima dobri pevač. Ne, kako preteško nije teško? Pa, da, preteško je. Nije teško. Nije teško, sad je stvarno preteško. I ne, nešto mi je, zamisli ovako neko, kaže, lako je, aj odaberi. Evo. Svi takmičari prošli su kroz današnju radionicu sa iDJ coachevima, dok oni sa nestrpljenjem iščekuju rezultate, na coachevima je težak zadatak. Ja bih njega odmah uzeo, ali...
pričat ćemo. kakvi ste bili? Ti si mi uzela prvi pit. Meni danas bilo baš zanimljivo. Neki su me baš oduševili. I drago mi da neki koji su me oduševili su kod mene, neki koji su me oduševili će biti kod tebe i to mi je također drago. Tek sam danas postao svestan koliko dobre kandidate imamo, što ti kažeš ono, možda svetski nivo. Da li kao ova nova generacija više se malo menjaju drugačije ili su vajda vidjeli od prošle godine uspeh IDJ showa i sad su se ohrabrili i prijavili po meni baš vrhunski pevači. Moram da priznam, par devojaka mi je bilo tanko danas. Bile su mi slabiji utisak nego na audiciji. Mislim da meni je situacija moja danas bila jasna. Da, moja je bila teška. Biće mi žao za ti koji ne idu dalje jer i oni su super. Jeste, da... moguće smo pogrešili, ja se nadam da se nismo nikoga ogrešili. Znaš, ono, nekako gledali smo, budemo što objektivni. Kad je talenat, ono... Možemo ga izbacimo 100 puta, vrisnuće kao tada i isplivaće. Meni prošle emisije je bilo mnogo teško. Ono, meni je najteže kad nekome treba da kažem da ide kući, da nije dobar. Najteže jer znaš koliko je njemu teško. Lakše da saopštiš lepu vest. Aj saopštavamo lepu vesti. To je uvijek lepo raditi. Tako je. Opet smo na istom mestu, znate i zbog čega. Ja imam tremu i ne mogu da zamislim kako je vama. Pre nego što uđu koučevi, hoću samo da vas podsjetim na pravilo. Pravilo VETA, ono ne znači da ste vi prošli u dalju fazu takmičenja, već ukoliko prođete dalje, vi ste u timu kouča koji je uložio VETO na vas. E pa sad, spremni ili ne, imali tremu ili ne, vreme je da nam se pridruže naši koučevi i da nam kažu finalne odluke. Pored toga, saznaćete i u čijem ste timu. Koučevi? Ćao, Dano. Zdravo. Ćao. Zdravo, zdravo. Ćao. Koučevi, da li ste spremni da izaberete takmičara za svoj tim? Jeste spremni? Ja spremni. Da. Nataša? Pošto si ti jedina dama, imaš prednost da biraš. Pa evo, ja biram da biram poslednji. Odlično, bravo, bravo. Dobro. Ja ću vas sada pustiti da radite, bit ću tu sa strane da vidim kakva je atmosfera, tako da izvolite. Jel mogu ja da biram, bar da Darko bira prvi? Ajde. Može, Darko, izvolite. Hvala. Ajde da vidimo. Svi su bili dobri. Nisam mogao, nažalost, da odaberem sve koje ja volim. Onaj koji ne ide dalje, ne znači da nije dobar, nego da je, samo treba da bude uporan i siguran sam da će uspjeti, jer ja sam se danas oduševio u studiju, svi ste bili fantastični. Prvi izbor... Stefan. Čestita Stefanu. Pa ništa, ja isto hoću vam kažem da sam baš srećan sa danom koji sam proveo sa vama i generalno sam baš srećan u kom smeru ide ova sezona i kandidatima koje imamo i baš se radujem. Sada ću da saopštim ime prve kandidatkinje koja će se naći u mom timu. Do sad nisam imao priliku da sa njom pričam, sarađujem, razgovaram, a će mi biti izuzetno drago da to dalje mogu da radim. Dakle, prva kandidatkinja koja će biti u mom timu je Vanja Trkulja. Sveli.
Isto moram da pohvalim sve ljude koji su danas proveli vreme sa mnom i moram da kažem da sam uživala u procesu koji smo nekako prolazili zajedno. I odmah ću da vas ne bih mučila saopštiti ime kandidatkinje sa kojom ću ja imati čast da radim. Njeno ime je Barbara. Bravo. Prvog kandidata sam saopštio, sad imamo malo ženski, jedan od prelepih ženskih vokala koji je danas briljirala Tija. Jel na mene red, da? Da, da, da. Jel mogu ja da kao Nataša izaberem da ne biram? Ne, Relja, moraš. Moram, dobro. Pa ovako, ja biram ponovo kandidata sa kojim do sada nisam razgovarao, ali imam jako dobre utiske od svojih kolega. I on će biti deo mog tima. U pitanju je... Dođi da vidiš. Hoćeš da saopštiš? Pa hajde. Hajde. Kandidat koji će biti u Reljinom timu je Pavle. Izvoli, Pavle. Bravo, Pavle. Nije vam ni malo lako poučili. Jako je lepo, ali nije ni lako. Malo da vidiš kako je s ove strane. Ja sam nekako insistirala da radim da se dečaci ne bi uvredili, ali sa ženskim izvođačima. I uzela sam samo jednog momka. Druga devojka koja želim da bude u mom timu jeste Sanja Aleksić. Puno je dobrih momaka ove godine. Moram da priznam da stvarno momci su iznenadili. Prošle godine su bili dobri, međutim ove godine sve bolje i bolje. Treći izbor... Aleksa. Sada ću na svoje veliko zadovoljstvo da saopštim ime kandidata koji je imao priliku da razgovara i radi sa mnom, koji je ostavio dosta dobar utisak i na mene i na moje producente. Čovjek ima neverovatnu boju, neverovatnu energiju i bit će mi veliko zadovoljstvo da bude u mom timu. Je jedan divni mladi čovjek. A znate vi ko je taj čovjek? Pa vidim ko je. Vidiš, da? A znate vi ko je taj čovjek? Kosta, izvoli. I dobro mi došlo. Još jedna žena sa kojom sam danas doslovno uživala u, moram da kažem, procesu, zato što je stvarno to i bio. Kod koje sam imala nešto jedinstveno, a to je da sam morala da je smirujem u interpretaciji, i to je najlakši mogući posao na svetu. Đana, dobrodošla u moj tim. I danas je stvarno nas oduševilo u studiju. Daj da zavirim. Devojka sa prelepim vokalom. Emotivan pevač. I dolazi direktno iz Belgije. Leila. Darko, kad ste tako krenuli da pričate, mislila sam da sam ja u pitanju.
Relja, izvoli. Sledeći kandidat ili kandidatkinja koja će se priključiti mom timu je devojka koja ima neverovatnu energiju, koju prosto ne možete da ne primetite. Nikoga ne ostavlja ravnodušnim, svakoga ostavi bez teksta. Ima jednu vrlo specifičnu boju, vrlo specifičnu pojavu. Lisa. Bila je preblizu da je vidim, a? Dobro mi je došlo. Drage moje dame, samo jednog momka sam primila u naš tim. Jedva. I to jedva. Rekli su mi da ne možemo sve baš da budemo ženske. Ali taj momak je dijamant i zato ćemo ga čuvati, maziti i paziti, ali i učiti od njega, jer je beskrajno darovit, ne samo kao interpretator, nego i kao producent i kao autor, i njegovo ime je Eddie. Ostalo je još po malo. Dva mesta u svakom timu. Sve smo bliži tome da saznamo ko su ostali takmičari. Izvolite, nastavite. Sad sledi jedna devojka koja nije bila kod mene na ovim studijskim u studiju. Međutim, na prvoj audiciji baš me oduševila, bila je sjajna. I mislim da je bila u trećoj ili mislim čas, ali baš je bila fantastična. I imali smo mali sukob. Što je dobro? Što je dobro. Da sa... Aj, hoćeš ti da saopštiš? Ne stoji mu na muku. Ne stoji mi na muku. Ja sam vrlo srećan što je tako dobra kandidatkinja u pravim rukama, bez obzira što nije u mom timu. Hajde, evo, saopštiš. Demo, neću toliko. I pružim ti to zadovoljstvo, pošto si se izborio. Ja ću odmijem na sledeći kandidat. Valentina, čestite. Ali nije se izborio samo Darko. Nego? Izborio sam se i ja. Pa da čujemo. Kandidatkinja koja od prve emisije pleni svojom autentičnošću, svojom kreativnošću, time što zna da radi, što zna da kreira, zna da stvara. I vidim izuzetno veliki potencijal u njoj. Ako bude saradljiva, to je Tijana Trivić. Dobrodošla. Nataša? Još jedna devojka sa kojom moram da priznam da se nisam u startu ukonektovala. Ali sam u njoj videla nešto što joj možda nisam tada rekla. Pa mi je malo bilo i krivo posle toga. I uz malu konsultaciju sa Darkom odlučila sam se da sledeća kandidatkinja koja će biti u mom feminističkom timu bude Sali. Ostala su još samo tri mesta i Darko, vi ćete sada izabrati poslednjeg takmičara za svoj tim. Izvolite. Teško je zato što ja bih skoro sve od ovih kandidata uzeo kod mene. Ostalo još jedno mesto. Nažalost, taj ko sam stavio veto, morat će da dođe na ovu stranu. Imaš krvi. Bim. Relja sada bira svog posljednjeg takmičara za tim. Relja, da li si spreman? Pa i jesam i nisam, jer sam iskreno malo i tužan što birajući posljednje kandidata na neki način ostali ljudi
shvataju da više neće biti deo ovog šova, opet bih voleo da ih svo troje nekako, sve koji ne prođu ovaj put, stvarno hrabrimo da su neke nijanse odlučivale u tome ko će proći, a ko neće proći. Stvarno su svi bili dobri, ovo nije kliše, nije fraza, imali smo zajednički razgovor, imali smo razgovor sa produkcijom koji je trajao jako dugo i prosto pokušali smo da budemo objektivni i žao mi je što prosto ne mogu svi da prođu, ali mi je izuzetno drago što će kandidat koji će biti u mom timu, neko od koga puno očekujem, neko u koga izuzetno mnogo verujem, čija me je boja kupila i ako reši da nam da malo više sebe, slavit ćemo na kraju godine. Tomo, dobro mi došlo. E, sada je vreme da saznamo i Natašinog finalnog takmičara. I poslednjeg za večeras i poslednjeg koji ulazi u top 18. Nalazim se u nezahvalnoj situaciji. Jako mi je žao što talentovani ljudi ne prolaze u ovaj krug, ali prosto takva su pravila. Odluka je, kao što je Relja rekao, apsolutno zajednička i tu nismo imali nikakve dileme. Dokazat ćemo da lepota i talent mogu da idu zajedno i zato kao poslednju kandidatkinju u mom timu biram Anđelu. Bravo! Ja želim da čestitam i svima koji nisu ušli, nisu produžili dalje jer su stvarno bili svi dobri. Nažalost, samo jedan deo može da ide dalje. To ne znači da niste dobri, da ste baš dobri jer ste već došli na ovoj poziciji. Međutim, nijanse su odlučivali, krivo mi je. Međutim, nadam se da se vidimo sljedeći put, a ostalim takmičanima želim uspeh u budućem takmiči. Također želim vam uspeh i da znate nas čeka puno rada. Tek smo počeli. Mi smo ovde svi raspoloženi da damo sve ono što znamo i što umemo, da vam prenesemo znanje, iskustvo i sve što možemo da vam ponudimo. A isključivo je na vama ono što ćete da pokažete, a to da ste talentovani, to je svima jasno, kao što su talentovani ljudi koji, nažalost, sada nisu sa ove strane. Tako da, puno rada, puno odricanja i srećno. Prvo bih se obratila vama. Nemojte da odustajete od svojih snova. To što ste došli do ovde znači da imate jako veliki talent. A ljudi, vi ste čuli sve. Čestitam vam još jednom od srca, pridružujem se čestitkama naših koučeva zato što ste prošli u top 18. Na korak ste do ulaska u finalni izbor 12 najboljih. Dobro se spremite i vidimo se za 7 dana.